Nedeljko Mamula i njegov tim koji je iz godine u godinu sličan uz periodična osvežavanja, a to znači da na mladima sve to ostaje, već decenijama i godinama vrše par excellence prosvetiteljsku ulogu u ovom gradu, a možemo reći i u ovoj državi i u ovom društvu. Tako će biti i ove godine. Da je đavo odneo šalu, pokazuju sociološka istraživanja koja kazuju da mladi sve manje čitaju i da su sve više zavisni od mobilnih telefona, kompjutera, interneta i slično, ali ni po jada da pronađu, na primer, roman o Londonu na internetu pa da to čitaju u digitalnoj formi, nego oni uglavnom igraju igrice od kojih čovek biva tuplji, kao što jedan rock band davno reče. Ovo što radi gospodin Mamula, gospodin Sladoje i sva ostala gospoda, da ne ređam da se neko ne uvredi i ne naljuti, je prosvetiteljska uloga par excellence. Posebno je važno što srednjoškolci dođu, upoznaju pisce, upoznaju knjigu, uzmu knjigu i čitaju je. Zauzmu pozu i čitaju prozu kao što ovaj briljantni slogan već godinama govori. Dolazeći u ovu salu, na ovu tribinu mladih koja je mesto za respekt u svakom pogledu, već decenijama od njenog osnivanja pa do danas, javili su mi se ljudi iz gradskih struktura i iz Evropske prestonice kulture koji su me zamolili da prenesem Nedeljku Mamuli da je grad Novi Sad i da je Evropska fondacija Evropske prestonice kulture zainteresovana da na svaki način do godine, sve je to još u začetku, moralno, materijalno, energetski, ljudski podrži dodatno Proze Fest zbog rezultata koji je taj festival do sada ostvario. To je jedna lepa vest koju nije ovo marketinški trik, Nedeljko će vam posvedočiti da nismo se videli pre ulaska u salu, to njemu kažem javno i vama, to novinarima saopštam, i to je lepa, dobra vest. Kao u onoj pripoveci o dva vuka koji pobeđuje onaj koga hranite. Ukoliko hoćemo da hranimo prostakluk, primitivizam, frivolnost, niske strasti, kič, onda ćemo imati takvu omladinu i takvo društvo. Ukoliko hranimo Proze Fest i Nedeljka Mamulu i sve ove sjajne pisce koje vidite na programu, onda ćemo imati društvo nalik tome. Da uprostim kada je o programu reč, bez obzira što je jako tužno i meni ružno, što su sjajni pisci kao što su bili prošle godine svetskog kalibra, nekako ostanu u senci Hankija, nije to primetba Nedeljku ni kulturnom centru, naprosto to je jedan moj žal, otvaram dušu. A bilo je briljantnih. I prošle godine i ove godine. Uvek su nekako pomalo u senci laureata. Ali da su svi pisci poput Jergovića i svi intelektualci poput Jergovića, oprostite ako je prejaka reč i prejaka tvrdnja, ne bi bilo bratoubilačkog rata i klanice 90-ih na jugoslovenskim prostorima. I zato takve ljude treba podržati, a o literaturi o tome će stručniji i pozvaniji. Oni koji se iole u književnost razabiru, veoma dobro znaju ova imena koja su predamnom i pred vama. To je so soli balkanske ili eks-jugoslovenske, ili da mi neko ne zameri na terminima političke korektnosti i slično. Dakle, to je prva liga, elita balkanske književnosti i kulturnom centru je velika čast što će takvi biti tu. Ne znaju mnogi Nedeljka Mamulu, ne znaju Sladoja, ne znaju Sanju Vuletić, ne znaju sve ove saradnike koji su godinama s njima, ali meni su rekli mnogi svetski gradovi koji imaju fantastične, pristupne razne prilaze i fondove i zgrade koje su od zlata ili mermera, mogu samo da sanjaju. Kulturni centri, naša koleginica se vratila iz Čikaga prekjuče i donela nam prospekt Kulturnog centra Čikaga, da se niko ne naljuti i ne uvredi, evo i ja sam u ovoj kući privremeno,
ali ovo što mi, u čemu se mi krećemo, to bi tamo bila možda neka usputna prostorija. Ali u tri godine to što su gospodin Mamula i ekipa učinili, doveli Pamuka, Ljosu i Hankija godinu za godinom, to mnogi od tih gradova koji imaju zlatne kupole mogu samo da sanjaju i da maštaju, i to ne da dođu, da su dobili neki veliki novac ili neke privilegije, nego da prime naše nagrade koje su dostojanstvene i vredne i da ih pozdrave srpski čitaoci. Prošli put sam to rekao, pa neću odoleti i sada da ne podsjetim. Kao što Crnjanski reče, pred kraj ispunio sam svoju sudbinu, tako su i gospoda iz naše književne redakcije, time ne smeram da treba da idu u penziju, ima naših koji odu u penziju pa rade i dalje, kao što je Đorđe Kaćanski na primer, ne, naprotiv, nek da Bog da radili još mnogo godina na ovaj ili onaj način, ali oni su ovim fantastičnim rezultatima i ovim izvanrednom koncepcijom Proze Festa ispunili svoju sudbinu, nisu odradili svoj životni radni vek tako što su sedeli u hladovini, primali platu i čekali da dođe penzija, nego su figurativno rečeno na stadion Vojvodine doveli Real Madrid, Barcelonu, napunili tribine i igrali pošteno i čestito i povećali dramatično ugled Novog Sada, Srbije i Balkana, ako hoćete. To su pravi diplomatski predstavnici u jednom ovakvom društvu. Oprostite ako se nije ticalo direktno teme, ali ja mislim da su ovo suštinska i krucijalna pitanja. Hvala.